Bivša zadrugarka Tara Simov primljena je u bolnicu, a porođaj se očekuje svakog trenutka. Simov je stigla u porodilište Dragiša Mišović zajedno sa svojim partnerom i ocem deteta. Dovezo je dečko, a ona ušla samo sa torbom. Kasnije je on ušao za njom. Veoma je uzbuđena što će uskoro postati mama, rekao je kratko izvor koji se našao na licu mesta kada je Tara ulazila u bolnicu.